spremni? Predlažem da počnemo sa nečim jednostavnim. Napravite mi kolači. Lako. Pokušat ću. Dobro. Prvo treba napraviti testo, a zatim ga razvaljate oklagijom. Ali to nije sve. Kolači ću napraviti uz pomoć obične čaše. Eto, kad su kolači spremni, mogu se staviti u rernu. To je to. Ostalo je samo sačekati. Temperatura. Gotovo, čekam. Čaša je super, ali ja imam specijalni kalup. I zapravo običan kolač nije ukusan. Mnogo bolje kad su kolači čokoladni. Zato moram da razbijem Milku. Eto ti! Eto! Čega se plašite? Samo su mi potrebne čokoladne mrvice. Potrebno ih je sipati na kolači. Tako je. A sada sklanjam višak čokolade. I zatim sve stavljam u rernu. Gotovo. A ja ću napraviti keksiće neobičnog oblika. Na primjer u obliku zvezdice i jelki. Mislim da će Phoebe biti oduševljena kad vidi tako lepi kolači. O, kako slatko. Da li sam zaspao? Za malo da propustim kolači. Da sam se probudio sekundu kasnije, sigurno bi izgoreli. Pa vreme da ukrasim kolači. Prvo mi treba ovakve grickalice. Zatim mini Oreo. Od njih ću napraviti oči. Ali to nije sve. Zatim mi treba čokoladni sirup. S njim ću potpuniti oči i nacrtati usta. O da, odlično. Mislite da je to sve? Pa nije. Imam još i M&M's bombone. Ana, hoćeš probati? Naravno. Njam, njam, njam. Šta si uradila? Dao sam ti da probaš, a ti si sve pojela. Kako te nije sramota? Meni je preostalo samo 3 komada. Ali nema veze, od njih ću napraviti nosiće. Mislim da je ispalo baš slatko. U međuvremenu i moji kolači su spremni. Ali da bi bili još ukusniji, preliću s nutelom. A zatim dodati marshmallow. Evo ga. Da bih istopila marshmallow, moram ih nabosti na štapić. Znam brz način za to. Gledajte. Ojoj, kakav strašan način. Strelo od luka će biti taman. Sada mogu da ih ispečem. Koristit ću šibice za to. O da, evo vatre. Ali je nemoguće to uraditi malim šibicama. Potrebna mi je ogromna šibica. Da, ona će mi sigurno pomoći. Odlično. Molim te, nemoj da nas pališ. Pazi. Budi oprezna, molim te. Ana. Ne paniči, sve je u redu. Jao, samo što ne može da se ugasi. Hajde! Jao, šta bi radili bez mene? Dobro što uvek imam svoje ledene supermoći. Ups, izgleda da sam malo preterala. Ali nema veze, ugrejit ćete se uskoro. A bitno je da sam zaustavila požar. Moji marshmallowi su spremni. Stavit ću ih na kolače. A zatim ću napraviti jedan veliki hamburger od kolača. To će biti veoma ukusno. O da, izgleda jako dobro, zar ne? Awesome! Zanimljivo, ali moji kolači će ipak biti najbolji. Ukrasit ću ih sa kremom. Nacrtat ću na njima sve što je vezano sa zimom. Pahuljica. Jelka. Da, treba sve obojiti. A sada dodatni ukras. O da, prelepo. I naravno ću nacrtati svog druga Olafa. O, pogledajte kako je sladak ovdje. To je to, ja sam završila.
Phoebe, vreme je da probaš. Wow, kako cool! Sve izgleda veoma ukusno. Ali počet ću sa ovim slatkim hamburgerom. A nikada pre nisam vidjela ovako nešto. Originalno. Da, ovo mi se dopada. Dakle, dalje ću probati ovo. I ovi kolači su super. Cool. I konačno zimski kolači od Elze. O, mnogo volim Olafa. Wow, baš je ukusan. Awesome! Oduševljena sam. Ne mogu da se zaustavim. Ovog je puta očigledno pobedila Elza. Čestitam. Ti si najbolja. Da, znala sam da će biti tako. Jeste spremni za sljedeću rundu? Napravite mi koktel. Žedna sam. Interesantno. Spreman sam. I ja isto. Taman znam jedan recept. To će biti veoma čokoladni koktel. Za početak ću uzeti čokoladni sladoled i staviti ga ne u usta nego u blender. Zatim idu čokoladice. Ne obične, već vazdušaste. I sve to treba preliti mlijekom. Ali tog nije dovoljno. Treba dodati malo kakao. O, odlično. Super. Također mi treba Nutella. Zamislite koliko će to biti slatko. Ostaje samo da sve dobro promešam. Uključujem i čekam. Sada treba pripremiti čašu. Krajeve ću premazati čokoladnim sirupom i ukrasiti marshmallowom. Mislim da će Phoebe biti oduševljena. Kakav miris. Lepota. A kad dodam još dodatni ukras, ona će mi sigurno dati pobedu. Kao ukras koristit ću šlag. Još ću dodati čokoladu Kit Kat i malo Malteser od bombona. Obožavam ih. Prelepe su. Znate šta? Ali ni tog mi nije dovoljno. I još malo oreo kolača i čokoladnog sirupa i to je to. Da, to izgleda veoma dobro. Svaka mi čast. I ja bih rado popila ovaj koktel. Awesome! Slažem se. Ali ja ću uraditi nešto u svom stilu. Za početak ću sipati u čašu sirup od borovnice. Posle toga ga treba lepo rasporediti po dnu. A onda ide kisela tečna bombona. Uz njenu pomoć ću nacrtati pahuljice koje ću zatim zamrznuti. To će biti kao dodatni ukras za moju čašu. Wow, prelepo. Divno. A sada sladoled. Naravno, također od voća. Treba ga ubaciti u blender, a zatim dodati ledene kocke. Tako je. Zatim treba preliti sve to mlekom i dobro umutiti. Uključujem i čekam. Gotovo. Sipam u moju prelepu čašu, a ukras će biti klasičan šlag. O da, ali imat ću i tajni sastojak, a to su pahuljice, prave i veoma ukusne. A gledajte koliko je to lepo. Sad ja. Prvo mi je potreban javorov sirup. Hej, šta to radiš? Izvini, malo sam se zaigrao. Pa dobro, umočit ću čašu u sirup. Nakon čega ću je umočiti u čokoladne mrvice. Da, osnova mog koktela će biti sladoled od vanile. Dakle, treba ga staviti u blender. A zatim dodati malo badema. Lepo je.
Ostaje samo da sve prelijem mlijekom. Evo ga, najlepše i najsvježije mlijeko. A sada mogu uključiti blender. Wow, prelepo. Gotovo. Sipam koktel u čašu i ukrašavam. Dakle, prvo ću ga ukrasiti šlagom. Bez šlaga nikako ne može. A onda ću koristiti tečnu čokoladu. O, kakva slatka slika. O, imam ideju. Da bih napravio tečnu čokoladu, treba mi vatra. Ja sam majstor u tome, tako da ću brzo napraviti vatru. Hajde, hajde, pali se. Još malo, da, gotovo. Sada čokoladu stavljam u čajnik i čekam dok se potpuno ne rastopi. O, gotovo. A, joj, kako vruće. Dakle, čokolada je spremna, može se vaditi. A vatra više neće biti potrebna. Sklanjam je. Ja sam sve to radio kako bih nacrtao jelenovi rogovi od čokolade. Mislim da je to veoma dobar ukras za koktel. I posljednji dodir, šarene konfete. Da, tako će biti lepše i ukusnije. Dakle, Phoebe, vreme je da odlučiš čiji koktel je najbolji ovdje. Ali siguran sam da je moj. Probaj. Wow, prvo ću probati ovaj sa rogovima. Moj vrh mu je veoma dobar. Ali to nije dovoljno. Moram provjeriti kakav je sam koktel. Sad ću probati. Znate, očekivala sam više, a nisam baš ljubitelj badema. O, sljedeći je hladan koktel od Else. Šlag je super. A kakav je koktel? O, i koktel je super. Baš osvježava. Ostaje probati čokoladni koktel od Ane. Izgleda obećavajuće. Za sad mi se sve sviđa. Probat ću ga bolje. Ovo je nevjerovatno. Mislim da ću ovaj koktel popiti do kraja. O, da, to je jako ukusno. Znala sam. Ana, čestitam ti na pobedi. Svaka čast. O, da, nisam se uzalud toliko trudila. Drugari, u trećoj rundi želim špagete. Hoćete mi napraviti? Naravno. Lako. To ja mogu. Prvo moram se rešiti kupovnih špageta. Najbolje je praviti ih samostalno. Zato prvo treba zamesiti testo. Ovaj aparat će mi pomoći. Jaje. Brašno. Recept je jednostavan. Uključujem. Testo je spremno. Sad ga treba dobro razvaljati i seći na tanke trake. Da, odlično mi ide. A sad ga mogu iseći. U tome će mi pomoći nož od leda. O, kako je zgodan. Gotovo. A sada treba skuvati špagete. Phoebe sigurno neće jesti obično testo. Zatim ću dodati kapljicu plave stive boje i ukrasiti moje jelo. O, baš lepo. Ostalo je servirati špagete, stavit ću ih u obliku pahuljice. A sada ide sir. Pošto sam odlučila napraviti sve u stilu pahuljice, iseći ću i sir na taj način. Gledajte, izgleda odlično, zar ne? Sad ću taj sir staviti na moje špagete. O, da, prelepo. Nije loše, ali ja ću ipak koristiti klasične špagete iz prodavnice. Treba ih skuvati. Bitno je kuvati malo duže, inače će biti previše tvrde. Ukus je super.
Zatim ide meso. Napravit ću mleveno meso od kojeg ću formirati kuglice. Odlično mi ide. Siguran sam da će moje špagete biti najlepše. Sa mesom znam raditi, ne sumnjajte. O, da. Sada mesne kuglice treba dobro ispržiti. Tako je. Osjećam da su skoro gotove. Miris je ekstra. Jau, stvarno su vruće. Šta to radiš? Pa one su na vrućem tiganju. Bolje uzmi ovo, to će ti sigurno pomoći. Gotovo. Ostaje samo dodati omiljeni kečap. I naravno grančicu bosiljka. Tako će moje jelo postati elegantno. Dobio sam klasične špagete sa mesom. Lepo, ali ja neću praviti isto što vi. Ja ću napraviti slatke špagete za Phoebe. Prvo ću tanko iseći slatke žele bombone. Yummy. Super! Tako je. Izgleda odlično. A zatim ću dodatno ukrasiti moje jelo slatkim bombonama. Wow, lepota! A umjesto kečapa ću to sve preliti sirupom. Mislim da ovo izgleda stvarno cool. Phoebe, ostaje da odlučiš ko je pobednik. Pa dobro, prvo ću probati špagete u obliku pahuljice od Elze. Moram priznati, lepo izgleda, ali ukus nije najbolji. Yes! Sad ću probati špagete sa mesom od Kristofa. Iskreno, ovako nešto sam ih htjela. Baš sam gladna. Wow, bravo! To je mnogo dobro. Mnogo mi se sviđa. Ekstra. Svaka čast. Ok, ostaje desert. Probat ću slatke špagete od Ane. Također su ukusne. Da, ideja je zanimljiva. Ali danas pobeđuje Kristof. Baš mi se svidjelo njegovo jelo. Ovo su moje omiljene igračke, balerine, kapućine i krokodilo bombardiro. A da li smo već počeli za to? Onda mi je već došla ideja. Davide, hvataj! Napravi tortu u obliku ove igračke. Daj mi da razmislim. Rešeno. Znam šta će mi pomoći. Izvadit ću mog pomoćnika. Ovaj robot je specijalno stvoren da pravi tortu. Hajde, počni. On će sastaviti idealnu tortu za nekoliko minuta. Ja moram samo da stavljam kore. A kad je torta gotova, onda treba odseći sve suvišno. Da, odlično mi ide. Sada druga kora i opet fil. A sada treća kora. A sve suvišno ću odseći uz pomoću rukavice gvozdenog čoveka. To uopšte nije teško. Čak i zabavno. Ova stvar mi smeta. Davide, kakvu to imaš tehnologiju? Robote, daj krem. Gdje je moj robot? Bio ovdje. Gdje ste ga stavili? Bako, šefe! Ne mogu da priznam da sam ga bacio sa stola. Šta da radim? Sve mi jasno, dobro. Prekriću svoju tortu zelenim marcipanom. Tako će biti još lakše. Gotovo. A sad ću dodati jestive detalje. Eto, ispala je prava glava krokodila. Izgleda fantastično. Ličina pravo, plašim se. Ma daj, bako. Dalje uzimam čokoladu. Nju treba otopiti. Niste valjda mislili da ću se ovdje zaustaviti? Napravio sam samo pola. A sada moram napraviti avion. Istopit ću čokoladu fenom. Tako je. A sad ću je sipati u Lego kocke. Eto, dobio sam čokoladne Lego delove. Od njih će mi biti lakše da sastavim avion. Uspeo sam. A šta ja da uradim, Jess, za tebe? A da li si već smislila? Naravno,
Bako, hvataj balerinu kapućino. Šta? Koga? O, kakva slatka lutkica. Dobro, sa ovim ću se izboriti. Dakle, sastavljam tortu. Unutra će biti fil od kafe. O, da, tako je. Hoću da napravim glavu. Tako je, stavljam koru, opet fil. Divno, i opet koru. A preko ću staviti beli marcipan. O, da. Ispalo je odlično. A sad je važno pravilno udariti po stolu. Uspelo je. Niko se nije uplašio. Sad ću sačekati da se torta vrati. Savršeno. Liči na pravu šolju kafe. Dodat ću detalje. Zatim ću odozgo preliti karamel sirup. O, kako lepo. Sviđa mi se. A belom čokoladom ću nacrtati prelep crtež. Kao da je to zaista šolja kapućina. Ispalo je slatko. A šta to leti prema meni? Liči na ajkulu sa patikama. Okej, bit će urađeno. Kore će biti plave, a krem beo. Naravno, prvo treba sastaviti tortu. Nekoliko kora, fil i to je to. Odseći ću sve suvišno i formirati ajkulu. O da, ja sam pravi majstor. Pratit ću savjet svojih kolega i prekrit ću i ja tortu marcipanom. Zatim ću dodati perae. A nakon toga ću sve obojiti. Divno. Stavljam ajkulu na patike i gotovo. Da li ste sve uradili? Wow! Super! Svaka vam čast! A onda brzo dođite kod mene na degustaciju. Ovo je najbolji dan u mom životu! Počet ću sa krokodilom. Probat ću Lego. Pa to je čokolada, super! A sad ću odseći komadić krokodila. Wow! Unutra je zeleno! Probat ću! Oduševljena sam! Ovo je jako ukusno! Mnogo mi se sviđa! Like! Zaista, nemate nikakve šanse. Čekaj, neka proba moju tortu! Naravno! Ovo je balerina kapućina. Sad ću odseći parče. Da vidimo. Wow! Kako je lepo unutra. Probat ću. Oho! To je mnogo ukusno. Ne mogu se zaustaviti da jedem. Bako, ti si najbolja. A šta je ovdje? O, kako slatko. Čak mi je žao da je jedem. Ali moram. Dobro, hajde da probamo tvoju glavu, ajkulo. Jao. Zanimljivo. Sviđa mi se. Znate šta? Odlučila sam. Pobeđuje Baka. A šta je sa šefom? Ne, pobeda mora biti moja. Šefe, ne brinite toliko, sve će biti u redu. Znam šta hoću. Spremite mi picu. Naravno, to će biti lako. Prvo mi treba jedno jaje. Evo ga. Razbit ću ga u činiju. A zatim još 5 komada. Zatim ću dodati malo brašna, mleka i promešati sve to. Što bolje. Eto, ispalo je testo. Njega treba nežno razvući oklagijom. Ja sam majstor u tome. I ja sam uspjela da umestim testo. Sigurna sam da nije ništa gore. Dakle, stiskam krajeve da dobijem ivice. A sada treba ispeći testo. Zato ću odgristi malo crvene paprike. O, sad će sve da gori. Ojoj, kako vruće. Oho, Bako, kakve ti imaš metode? Surove?
A bitno je da je se moje testo ispeklo i nisam morala da koristim rernu. A sad ću napraviti sos. Dakle, treba pomešati krastavac, brokoli i salatu. Uključujem i čekam. Eto, moj sos je već gotov, baš brzo. Kako sveže miriše. Razmazat ću ga po testu. Tako je, pažljivo. Za punjenje ću koristiti povrće, luk, papriku, kukuruz, paradajz i bosiljak. Spremao sam testo. Ja sam čak i napravio poseban oblik od testa za sos. Da, ja čak i to umem. Nemojte se čuditi. Dakle, prvo sos. Unutra ću sipati kečap. I po celoj osnovi također mora biti kečap. Dalje ću posuti sve sirom, staviti peperoni i papriku i masline. I treba opet sve podgrijati brenerom da bi se sir istopio. O da. I ja sam nešto smislio. Ja ću imati slatku pizzu. Tako Jess sigurno nije jela. Umjesto sosa ću koristiti Nutellu. A kao punjenje ću staviti čokoladu, Maltesers i M&M's bombone. Spremno. Neka Jess proba. Wow, ispunili ste zadatak tako brzo. Od čega da počnem? Sve tako lepo miriše. Dobro, probat ću prvo klasičnu picu. One sa kobasicom. I ovdje čak i sos ima. Probat ću sve zajedno. Wow, jako ukusno. Čekajte. Šta je ovo tako odvratno? Shvatila sam da su masline, mrzim ih. Ne sviđa mi se ova pizza. Šta je ovdje? Pizza od povrća? Okej, probat ću je. Izgleda čudno. Jao, ukus je još gori. Hitno moram da pojedem nešto lepo posle ovog. Šta? Slatka pizza? Odlična ideja, Davide. Tvoja verzija pice pobeđuje. Čestitam! Tako sam dugo čekao ovo. Vi ste luzeri. Smislila sam. Napravite mi koktel. Tako sam žedna. Naravno, stavit ću u čašu raznobojne džus kuglice. Da, tako je. Izgleda super. Zatim uzimam sirup od jagoda. Treba ga sipati u mleko. Da, ovako. Sad ću imati mleko sa ukusom jagoda. Divno. A sad je vreme da promučkam sve to. Mučkam. Još malo. Gotovo. Umorio sam se. I sipat ću mleko u čašu. Odlično. Ostalo ukrasiti sve šlagom. Pokrit ću poklopcem i ubaciti slamku. Hoću da probam. Stani, gde ćeš? Ne smeš. Ja ću napraviti za moj Jess koktel od povrća i iscedit ću sok od krastavca. Super! A ukrasit ću sve brokolijem. Ispalo je baš onako kako sam htjela. Ajoj, opet vaše povrće. Ja ću koristiti voće i bobice. To je mnogo ukusnije i također korisno. Dakle, koktel je gotov. Ostalo je da se preli u čašu. Ali prvo ću staviti jednu kašiku čija i tek onda sipati koktel. Eto. Draga Jess, možeš probati. Uspjeli ste, A što je ovo? Brokoli? O ne, to je loš znak. Okej, probat ću. Ništa gore nisam pila. Dobro, a šta je ovdje? Ovo liči na nešto ukusno. Sad ću probati. Sviđa mi se. A šta je ovdje? Koktel sa džus kuglicama. Odobravam. Super. Meni se jako sviđa takav koktel. David je pobedio. Pobedio. Pitam se koje je Luben izabrao za prvi izazov. Lubenica? Ali kako se može spremiti lubenica? Emo, imaš li neke ideje? Sigurno se može smisliti nešto neobično. Ej, pazi malo.
Ups, izgleda da Emma sada ima mnogo manje opcije za kuvanje lubenice. Ali može se smisliti nešto drugo, zar ne? Smislila sam nešto. Dobri alati, ali kako ću ti pomoći sa lubenicom? Ne, to definitivno neće uspjeti. Ne, ni to također. Ne, ovo ne valja. Ostala je samo kanta. Plašim se da pitam šta će ti. Fuj, ta lubenica je skupila toliko prašine. Ona se sigurno više ne može jesti. Emma, planiraš to da baciš, zar ne? O ne, ona hoće da posluži to Benu. Kakav užas. Baka je razočarana. A vrijeme je da se pokaže Emi kako izgleda lepo serviranje lubenice. Oho, kakav udarac. Wow, lubenica se dobro očistila. Svaka čast, bako. Sada uzima poseban nož da bi je lepo isekla. Sjajno. Ostaje da se to stavi lepo na tanjir. Ovako. Izgleda da je ostalo pače višak. Pa mogu ga pojesti. Došao je red našeg šefa Betty. Gledajte pažljivo jer radi pravi majstor. Oho, kakav neobičan oblik. To je pravo remek delo. Sada Betty seče još malo sa kraja. Sada tako. To se može gledati beskrajno. I... O da, pogledajte to čudo. To nije lubenica, to je pravo savršenstvo. Bravo, Betty. Sva 3 jela su spremna, što znači da je došlo vrijeme izbora. Wow, kako sve izgleda cool. Počet ću sa ovog jela. Kakvo sočno pače. Lubenica bez kore je super. Definitivno like. A šta je ovo? Je li to šala? Ovdje je neka prljavština na kori. Fuj. Ovo je već interesantno. Sad ću da probam. Pitam se da li će se Bene dopasti Betino jelo. Izgleda da mu jedan komad nije bio dovoljan. To je već dobar znak. Čini se da je izbor to između Bakinog i Betinog jela. Da, naš šef pobeđuje. Čestitamo, Betty. To je dostojna i što je najvažnije, zaslužena pobjeda. Šta reći, majstor si. Nova runda i to je... Šta? Jaje sa iznenađenjem? Nevjerovatno. Kako se to može spremiti? Nemam pojma, ali pokušat ću. Šta može biti lakše? Treba mi ovo, da još ovo i ovo. Odlično. Kako se to sprema? Naravno mogu da probam ovako, a možda ovako. O ne. Izgleda da je bakino jaje iscurilo iz ljuske. Šta sad radi? Naravno, to je dobra ideja. Prosipa ostatak jajeta, ostavlja ljusku, ona će nam trebati. Sada malo želatina, dodaje vodu, ubacuje pače kivija i mešata sve. Zatim treba da se uradi isto, ali sa različitim bojama. Oho, toliko šarenih lepih boja. Sada uzimamo dobijenu tečnost u špric. Odlično. A sada će nam biti potrebna ljuska koju smo ostavili. Punimo je tečnostima različitih boja redovno. Super, ali Betty ne izgleda impresionirano. Sad ću vam pokazati šta je pravo Kinder jaje. Prvo ću istopiti belu čokoladu. Ispao je savršen čokoladni fil. Sipam ga u 3 različite posude. Sad ću dodati malo boje. Predivno. 1, 2, 3. Sad nam je potreban poseban kalup u obliku jajeta. U njega sipam naš fenomenalan fil. Potrešću ga malo. Sad ostaje da se ohladi. Otvaramo. O da, to je to. Dodat ću šlag i fil u našu ljusku. Zatvaram. I najbolja Kinder jaja su spremna. Pa šta? A vreme da skinem ljusku i pogledam svoj rezultat. Da, mislim da će se Benu više dopasti moj desert. Pogledajte ovu lepotu. Emma, šta radiš? Izgleda da ništa. Emma, moraš hitno da smisliš šta ćeš da pokažeš Benu. Ostalo je jako malo vremena. Emma je počela da radi.
Izgleda da je ovo iznenađenje koje će biti u jajetu ili u balonu. Da li neko razume šta je zamislila? Šta? Nutella? Zašto Emma pokriva balon nutelom? Toliko pitanja. Samo jedno je sigurno. Sa nutelom čak i balon izgleda ukusno. A ipak je zanimljivo znati šta sve to znači. Ovo je posljednji korak. Slatke konfete. Ali to još uvek nije jestivo. Eto, vreme je isteklo. Sad će Ben napraviti izbor. Eci, peci, pec, ti si. Počet ću od ovoga. O, koliko boja. Jel ovo žele? Ne volim toliko žele, ali generalno nije loše. O, šta je ovdje? Wow, koliko šlaga. Obožavam. I čokolada se topi ustima. I jednostavno super. Kakav ogroman desert. Wow, Emma, da li je to sve bila šala? Pa, barem je to pravo iznenađenje. Mada nešto mi govori da to neće biti dovoljno za pobedu. Ko će pobediti, Bene? Naravno da Betino jelo. Još jedna sigurna pobeda. Bravo. Šta nas čeka u trećoj rundi? I to je krofna, odlično. Nadam se da naši takmičari imaju dovoljno iskustva u pravljenju krofni. Pa, Betty samopouzdano počinje da priprema testo. Naravno, za profesionalca kao što je ona, to je prelako. Gledajte kako ga meša. Testo je skoro spremno, ostalo je još malo. I sekla je veliki komad testa na nekoliko malih. Čekajte, a zašto Betty to radi? Hoće li napraviti mnogo krofni? Gledajte, sada dodaje boju. Wow, baš lepo. Još malo gnječi komad testa. A sad ga treba razvaljati. Baš dobro rukuje okolagijom, super. Sad je sve postalo jasno. Treba razvaljati i druge komade ofarbane u različite boje i staviti ih jedan na drugi. Sad se sve to pretvara u jedan veliki komad testa boje duge. Odlično, onda to treba uviti ovako. Betty, kakva lepota. Jao, kakva sveža jabuka. Biće mi potrebna. Izgleda da imamo lopova u našoj kuhinji. Emma, bolje se zauzmi svom jelom. Pazi, bako, Emma će pojesti sve tvoje sastojke. Izgleda da je naš lopov otkriven. Šta ćemo s njom, bako? Treba razmisliti. O da, ne postoji bolji način da se lopuža nauči pameti nego stari dobar prank. Drži se, Emma. Sada te umjesto slatkoće jabuke očekuju gorčina svežeg luka. Fuj, odvratno! Možda će ovaj prank malo da smiri Emu. Emma, probudi se. A vreme je da počneš da praviš svoju krofnu. Šta to? Oho, kakav zanimljiv način da se oblikuje krofna. Glavna stvar je da je uspelo. Dodajemo šlag. Nije loše. Malo bombona odozgo za dodatan ukus. Da, nažalost, samo malo. A dobro, i tako je dobro. Sada Emma može bezbedno da se vrati svom telefonu. A kako je bakina hrana? Oho, baka stavlja pače jabuke na štap. Umače jabuku u testo. I stavlja ulje. Samo par minuta i... Wow, kako ukusno izgleda. Svu ovu lepotu preliva čokoladnim sirupom. Naš kuvar je skoro završila. Kako velika i lepa krofna. Betty je seče na pola. Izgleda da će dodati fil. Koliko krema. Malo slatkih konfeta, savršeno. Sad pokriva sve. Gotovo. Neverovatno. Emma, zapravo mi već počinjemo. Da, prijatno, Ben. Ko će pobediti u trećoj rundi? Izgleda da Ben želi da proba prvu Bettinu krofnu. Wow, tako je velika. U njoj ima toliko fila. Izgleda da je prevelika i da ima previše fila u njoj. Jao, raspala se.
Sljedeće je Emina krofna. Moram reći, dobro izgleda. Nije loše. I konačno, bakina krofna. Pa, Bene, šta kažeš? Da, ekstra. Ben je oduševljen i mi smo odlučili ko je pobednik. Čestitam, bako, ovo je zaslužena pobjeda. Ua. Jao, hvala, unuče. A ne vrti se, draga, sad će Phoebe pokazati šta želi. Ja hoću tortu. A nadam se da će to uspjeti. Hajde, čekam najlepše torte. Ja znam šta da radim. A za početak ću uzeti krem. I scedit ću malo kreme na prvu koru i sve razmazati lopaticom. Da, tako je. Odlično, sada mogu staviti drugu koru. A sada uzimam oblik srca i pravim srce od torte. Hoću da moja Phoebe zna da je baka veoma voli. Ostalo je da na tortu odozgo dodam malo kreme. Ja uvek spremam s najvećom ljubavlju. Smatram da jedna ljubav može učiniti jelo nevjerovatno ukusnim. Dakle, tako je mnogo bolje. A sada oko torte stavljam moje omiljene čokoladice Kit Kat. Phoebe ih obožava i ja isto. Hej, Ellie, ta čokolada nije za tebe. Dobro, možeš da pojedeš. A ja ću uzeti drugi Kit Kat. A moram da podelim Kit Kat na štapiće i da stavim sve u krug da cela torta bude u čokoladicama. A sad su mi potrebne čokoladne kuglice Maltesers. Stavit ću ih odozgo. Da, a zatim ću dodati M&M's bombone. One su tako lepe. A mogu da sastavim od njih šareni uzorak. Gledajte. Šefe, a šta ste vi smislili, a? Ja već znam šta ću raditi. Potrebne su mi moje boje. Dovoljna je jedna kap da oboje cijelu koru u crvenu boju. Sada stavljam krem na prvu koru. Treba da sva kora bude u kremi. Tako je. A sada nanosim krem na sve kore i sastavljam lepu tortu. A sad mi treba moj nož. S njim ću preseći tortu na 2 dela. I jednu polovinu stavljam na drugu. To je to, nož mi više ne treba, ali treba mi kalup. Iseći ću sredinu i napraviti dugo od torte. Savršeno. Sada prebacujem tortu na ravnu stranu. Dobio sam lepu dugu. Sada najzanimljiviji deo, šareni krem. Treba naneti šareni krem na celu tortu tako da dobijem lep uzorak. Iscedit ću roze, zatim plavi, zeleni, žuti, naranđasti i crveni. Ostatak torte ću potpuno prekriti crvenom bojom. Tako je. Sada treba sve ukrasiti šećernim oblacima, a ovdje stavljam oče od fondana. Kako slatko. Pogledajte. Svaka mi čast. A sada ja. Ja sam već sastavila tortu i stedila sav krem. Samo treba sve da razmažem. Eto! Pogledajte šta sam uradila, savršen oblik. A sad mi treba providni kalup. Stavit ću ga na vrh torte i sipati mnogo roze sirupa od jagoda u njega. To će biti veoma lepo. A sad mi trebaju šarene konfete. Evo ih. Sipat ću odozgo na sirup. Sipat ću celo pakovanje, da. I posljednji dodir, lepa princeza. Eto je. Nju ću staviti u centar torte. Wow, kakva sjajna torta mi ispala. Bravo, dušo. Hajde da pokažemo naše torte, Phoebe. Wow, koliko lepih torti. Sve su tako sjajne. Probat ću prvo ovu slatku dugu. Tako je šarena. I ukus je dobar. Stavljam lajk ovoj torti. Veoma je ukusna. Hoću još. Kako je privlačna unutra. Da li sam u svom najboljem snu? Zašto je torta tako divna? Mnogo mi se sviđa. Šefe, ti si najbolji. Ali imam još 2 torte. Ova je u obliku srca.
da odsečem komadić i da probam. Onaj sa mojim omiljenim bombonama. Ja obožavam M&M's i Maltesers volim. Ovo je tako ukusno. Moram uzeti još jedan komadić, ali ovaj put veći. Ups, sve sam pojela, izvinjavam se. Ostalo je posljednje pače. Čak nisam ni primetila kako sam pojela celu tortu. Super! Bako, volim te. Ova torta je sa princezom? Sjajno! Mislim da treba podići ovaj kalup. Wow! To izgleda tako moćno. Da, jedva čekam da probam. Pa šta da kažem? Ova torta nije tako ukusna kao prethodne. Ali tako sam se trudila. Dakle, baka je pobedila? Tako sam srećna. Hajde da ti popravim mašnicu. Phoebe, šta si nacrtala? Ja hoću kakao, spremite ga. Okay. Mislim da će to biti lako za vas. Kakao se zaista priprema veoma lako. Počinjem sa mlekom, otvaram i sipam ga u šerpu. A sad mi treba Nutella. Hej, a gde je sva Nutella? O ne, Ellie, ne smeš da jedeš toliko Nutelle. Daj mi teglicu. Gde sam stala? Tačno. Stavljam kašiku Nutelle u mlijeko i sve mešam dok se Nutella ne rastvori. Savršeno. I miris je dobar. Da. Dakle, sipam kakao u čašu sa mojom slikom. Da mala Phoebe zna da bolje bake nema nikog. A uz kakao treba poslužiti nešto ukusno. Stavit ću par keksića Oreo, Phoebe ih obožava. Šefe, a šta je kod vas? Sad ću smisliti nešto. Prvo treba da otopim nekoliko čokoladica da dobijem tečnu čokoladu. S njom će kakao biti posebno čokoladen. Sada uzimam kalup sa polusferama. U njega stavljam čokoladu i razmazujem je po kalupu. Savršeno. Sada čekam da se sve stvrdne. To je to. Vreme je da izvadim. Imat ću čokoladne bombe u kojima se skriva ukusan kakao i marshmallow. Mala Phoebe će biti oduševljena kada vidi šta sam smislio za nju. Zatvaram sve kuglice i to je to. Ispalo je predobro. Sada treba preliti bombe čokoladom da postanu još ukusnije. A odozgo ću sipati sjajno zlato. Awesome! Kako lepo sija. Svaka mi čast. Sada treba prebaciti sve čokoladne bombe na poslužavnik. Već sam pripremio mlijeko i čašu sa slamkom. To je to. Izgleda super. Sad jemo red. Dakle, treba mi mlijeko. Zašto ne mogu da ga otvorim? Hajde! O ne! Prosula sam mlijeko na sebe. Juj, izvini, bako. Nadam se da je u flaši ostalo nešto. Da, odlično. Toliko će biti dovoljno za kakao. Sada vadim kakao. Obožavam Nesquik sa jagodom. Ekstra. Ostalo je sve promešati. Mešam. Wow, kakva lepa boja. A sad mi treba slatki gel sa ukusom višnje. Tako je ukusan. I malo kiseli. Ok, izcedit ću gel u čašu. Morat ću je ukrasiti šarenim konfetama. Zalepit će se bolje ako čaša bude u slatkom lepljivom gelu. Dakle, evo konfeta. Sipat ću ih u činiju. Tako je. A sada umačam čašu u ove konfete. Da, tako je. Pogledajte, uspelo je. A sada treba da prelijem kakao u čašu. O, da. Ali to još nije sve. Preko ću sipati što više šlaga. Tako je. A još mi trebaju dugačke poki štapiće. I mnogo M&M's bombona. Phoebe ih obožava. Eto, moj kakao je spreman. Hajde da pokažemo naša pića, Phoebe. Wow, kako sve sjajno izgleda. A šta je ovo? Unutra ove čokoladne loptice ima nešto. Stavit ću je u čašu i preliti mlekom. Čokoladna kugla treba da se rastopi.
probati. Baš me zanima takav je ukus. Tako slatko. Sviđa mi se. Svaka čast. Znao sam da je to genijalno. A šta je ovdje? Wow, kakva poznata šolja. Kakao je super. Ona je čak stavila i moj omiljeni Oreo ovdje. Mačem ga u kakao i jedem. Savršena kombinacija, sviđa mi se. Hoću da popijem još. Ekstra, Bako, ti si stvarno najbolja. A sada da vidimo šta je ovdje. Gledajte, to su potki štapići. Baš su ukusni. Šta? Šlak? Obožavam ga. Cool. A sad ću probati kakao. To je divno. Jako mi se sviđa. Volim te, sestro. Pobedila je sestra Eli i ja te volim. Konačno sam pobedila to. Čekajte malo, završavam. Eto, hoću pastu, jel može? U tome sam majstor. To nije tako lako, ali ja ću uspeti. Šta, pasta? Kako to? Hajde da počnemo. Treba da stavim špagete da se kuvaju. Špagete? To je lako. Trebaju mi ove špagete, zar ne? Okej, sad ću ih staviti u šerpu. Eto, čekajte malo, nešto nije u redu. One su predugačke. Ne staje ovdje. Verovatno ih treba slomiti, hajde. Eli, ne smeš to da radiš. Trebala si samo malo da sačekaš. Hajde da ti pokažem. Stavljaš špagetu u vodu i malo čekaš. Oni će sami pasti u vodu, tako je. Sada možeš da vadiš, ništa teško. Nikada u životu neću koristiti ovaj užas. Sad ću pripremiti svoju domaću pastu. Treba mi samo brašno i jaja. Sipam brašno, zatim pravim udubljenje u sredini, a sada dodajem 2 žumanca unutra. Malo ulja, soli i to je to. Ostalo sve promiješati rukama. Testo treba nežno razvaljati da bude mekano i ukusno. Tako mnogo bolje. Obojio sam testo u crnu boju. Fantastično. A sada razvlačim sve oklagijom. Ekstra. Sada treba sve iseći na male trake. Tako je. I prebacujem u šerpu. Uzimam pesto sos. Lepo ću ga razmazati po tanjiru. A sada mogu izvaditi moju pastu. Prebacujem je na tanjir. Sad su mi potrebne hobotnice. Savršeno idu u svaku pastu. Spremit ću ih na tiganju. Ne dugo. Mislim da je dovoljno. Miris je nevjerovatan. Sada prebacujem jednu hobotnicu na tanjir. Tako je. Stavljam polovine paradajza na pesto sos. I malo mikrozelenila. Eto, o bože. A ja sam odlučila da napravim sirnu pastu. Šta se to čuje? Hajde, izvlači se. Moja pasta se zalepila za dno šerpe i zagorela. Ne mogu ništa da napravim od ovoga. Dobro, ne treba mi to. Ja ću napraviti svoju slatku pastu. Sad ću iseći ove žele bombone na trake. Eto, dobila sam žele špagete. Servirat ću ih lepo na tanjir. A sad mi trebaju žele bombone Juicy Drop. Obožavam ih. Uz ove bombone uvek ide lep kiseli gel. Obožavam ovu kombinaciju. Sviđa mi se. Okej. Dodajem ove bombone u pastu. Tako je. I svaku bombonu punim kiselim gelom. Gotovo. Kako vam se sviđa? Jao, opet Eli sa svojim slatkišima. Treba spremati nešto ukusno i hranljivo, kao što ja radim. Sad ću dodati malo kečapa i može da se servira. Moje jelo je gotovo. A Phoebe, probaj. Wow, sve ovo izgleda tako ukusno. To je nešto strašno. Hobotnica, vidjela sam je samo u crtačima. A nikad je nisam jela. Ona je gumena, ne sviđa mi se. Neću da jedem to. Dislike, šef, žao mi je. Šta je ovdje? Špagete sa kečapom i sirom. To je klasično jelo. Volim ga. Da, obožavam. Takvo jelo mi uvek sprema baka. Super. Ali
Želim da probam nešto posebno. Bakinu pastu jedem svaki dan. O, šta je to? Nevjerovatno, to je slatka pasta od žele bombona. Nikad to nisam jela. Jedva čekam da probam. O, to je prelepo. Želim da pojedem sve to. O, da. Oduševljena sam. To je najlepše što sam ikad jela. Ekstra. Pojašću sve do kraja. Stavljam like. O, baš mi je drago što ti se svidelo. Pobedila si. O, ponovo sam pobedila. To, Srećna sam. Počet ćemo od nečeg jednostavnog. Spremite mi pomfrit. lako. Biće urađeno. Taman sam hteo da naučim da kuvam. Dok svi čiste krompir, ja ću pripremiti ulje. Ne može ga biti mnogo. Eto, ulje je skoro provrilo, znači vreme da sipam u njega krompirići. Ne. Stani. Joj, kako prska. Vruće, u pomoć. Šta to radiš? Za malo nas nije poprskalo. Ulje treba sipati vrlo oprezno. Onda će se krompirići ravnomerno ispržiti. Eto, ništa teško. Pomfrit je spreman. Ostalo je dodati malo sosa. Pomfrit? Ovo je običan prženi krompir. Ja sam spremila pravi pomfrit. Ali to nije sve. Sad ću od običnog krompira napraviti pravu delikatesu. Treba će mi slanina, sos. I naravno ruzmarin. Tako je. I još nije sve izgubljeno. Zašto ne bih uzeo gumeni krompir? Kažu da ako ga umočeš u sirup od jagoda, bit će i još lepši. Ovo, prvo ću probati krompir u sredini. Bako, to je super ukusno. Jao, fuj, ne podnosim rozmarin. Žao mi je, gospođo kuvar, ali nije mi se svidjelo. Ali baš mi se dopala ideja sa slatkim pomfritom. Sad ne znam koga da izaberem. Neka baka bude pobednik. To. Ovaj put je zadatak teži. Morate spremiti suši. U redu. Znam najbolji recept. Suši? Da, u selu nemaju pojma šta je to. Šta kažeš? Sad ću spremiti takvi suši da ćete svi biti oduševljeni. Obične suši su baš dosadne. Bolje da napravim slatke. A unutra ću staviti šlag, gumene oči i bombone Haribo. Odlično. I naravno ne smem zaboraviti na čokoladni sirup. Zanimljiva ideja. I ja sam skoro spremila svoje suši. Samo ponavljam za našim kuvarom. Za sad nije uopšte teško. Nije teško? Vidjet ćemo kakvi ćete odvratni suši napraviti. Pa šta, sos znam i ja dodati. Oho, kako se to zove? Avokado? Glavna stvar je sve ravno vrnuti. Vi, bako, sigurno nećete moći tako. To je to, savršeni suši su spremne. Kakav užas! Nisam mislila da suši tako odvratno izgledaju. Vreme je da umotam suši u losos. Neću štedati ribu, debelo ću je iseći. I naravno mi treba soja sos. Riba znači? Pa dobro. To je to. Nadam se da je ispalo ukusno. Jao, od kuvara suši izgledaju mnogo lepše. Bingo!
Moram nešto da uradim. Znam. Zašto ne bih napravila suši od krastavca? Biće i ukusno i zdravo. I odvratno. Zašto? Krastavac je mnogo dobar. Samo treba zatrpati što više pirinča u njega. To je odvratno. Sad čekaj, to još nije sve. Eto, gledajte kakva lepota. Šta je to? Nikad nisam vidjela suši od krastavca i pirinča. Fuj, to neću jesti. Ali slatki suši ću rado probati. Ukusno, ali to nisu pravi suši. Ostao je posljednji kandidat. Evo ih, pravi suši. Ekstra, a gospođo kuvarice, pobedili ste. Bilo je očigledno. Nadam se da vaflu može spremiti svako od vas. Čuo sam da treba početi od testa. Mislim da neću imati problema s tim. Okay. Dodat ću šećera. Malo ću promešati. I to je to. A sad ću dodati brašno. Jao, nešto mi je upalo u nos. Šta ćeš sad? Nema veze, nastavljam. Oho, sipao sam celo pakovanje. Sad treba sve dobro promešati. To je to, sad mogu sipati testo u aparat za vafle. Let's go! Ovo će biti najukusnija vafla koju je moja sestra jela. Testo je baš ukusno. I što je najvažnije, bez ljuske od jajeta. Nadam se da će vafla također ispasti ukusna. Svi su dodali šećer, ali ja znam da šećer nije zdrav. Umjesto toga dodat ću zrelu tikvicu. I napravit ću testo od nje. Prvo je treba narendati. A onda dodati 2 jajeta. I naravno brašno. Sad mešam. I dodajem malo zelenila. To čak i zvuči gadno. Ali takvo testo je mnogo zdravije od vašeg. Sad ga mogu sipati u aparat za vafle. I treba meriti vreme da vafla ne izgori. Da, to je bitno. Jao, a ja to nisam uradio. Moja vafla izgorela. Vruće. U redu, nema veze. Sakrit ću njen loš izgled uz pomoć šlaga, voća i čokoladnog sirupa. Svaka mi čast. A svoje vafle ću tradicionalno politi javorevim sirupom. I stavit ću maslac. Odlično. A svoje već zdrave vafle ukrasit ću još i zdravim zelenilom. Jedva čekam da probam. Jao, bato, tvoja vafla izgorela. Neću da jedam. A šta je ovo? Fuj, a ova vafla ima ukus trave i tikvica. Mrzim ih. A ovo je nešto lepo. O da, bako, napravila si nerealno ukusne vafle. Pobeđuješ. To, nisam se uzalud toliko trudila. Na kraju želim da popijem šolju ukusne kafe. Okej, biće urađeno. Upravo mi je pala na pamet genijalna ideja. Vruća kafa, to je baš dosadno. Danas je hladna kafa u modi. Mislim, frappuccino.
Treba sipati što više leda u veliku čašu. Zatim treba dodati ukusan čokoladni sirup. I naravno ne smijem zaboraviti na samu kafu. Moja kafa je iz Starbucksa. I mislim da koktel Twix također neće škoditi. Promućkat ću ga i koristiti umjesto mlijeka. A ja ću napraviti klasičnu kafu iz kesice. Znam da moja unuka je voli. To je to, mislim da je dosta. Na kraju treba dodati šlag i malo slatkiša. Stavit ću Oreo kolači, čokoladicu Twix i naravno slamčicu. Jao, stigao je more da kuvam kafu. Napravit ću pravu kafu za razliku od vas. Uz pomoć vage ću izmeriti neophodnu količinu zrna. Okay. Onda ću ih ručno iseckati. Gledajte kako se to radi. I tek sad ću dodati vrelu vodu. Što, zar se kafa stvarno tako pravi? Odlično. Sad ću sipati kafu u šolju. Mlijeko za kafu ću također umutiti sama. Neću zaboraviti ni na pravila serviranja. Pogledajte kako je lepo. Probat ću prvo ovu kafu. Lako, uvek prepoznajem tvoju kafu i vreme je da priznam da mi se uopšte ne sviđa, jer je iz kesice. Prva šolja izgleda prijatnije. Ukusna je, ali previše gorka za mene. No. Ostao je posljednji kandidat. Ovo je stvarno super. Brate, ti si pobedio u ovoj rundi. To, konačno. Stani, to će ti još trebati. Vaš prvi zadatak je torta. Super, sestro. Dobro, draga. Važi. Kako lep fil. Koristit ću ga za moje novo kulinarsko remek delo. Premazat ću sve korafilom i napraviti baš originalni oblik. Da, to će biti torta u obliku duge. I ukrasit ću je filom od Skittlesa. Evo ga. Wow, to su moje omiljene bombone. Poslastičarstvo je prava umetnost. Kada spremam torte, osjećam se kao pravi umetnik koji stvara novo remek delo. Ovoj fantastičnoj dugi nedostaje samo oblaka od šlaga i par zabavnih očiju. Da, tako je. Svaka mi čast. Ja sam završio. Bellissimo. O, nije loše. A ja ću napraviti svoju tortu u obliku srca i ukrasiti je čokoladicama Kit Kat. A jer znam da ih mala obožava. Tako je, ali tog neće biti dovoljno. Tako da ću dodati još Maltesers i Skittles bombone, baš su lepe. Bako, svaka ti čast. A evo mog remek dela. Oh no! Jao, ali to nije nešto. Ne brinite, ja još nisam završila. Da bih napravila lep dekor, treba će mi folija i puno slatkiša. Prvo ću istopiti čokoladu s pomoć brenera. Da, evo ga. Idemo. Juhu, to je baš zabavno. A sad ću dodati plave konfete koje će odlično izgledati na mojoj torti. Jesu svi spremni? A onda sad ću vam pokazati budućeg pobednika. Gledajte.
Super je ispalo. Ali pobjeda nije bitna, draga. Wow! A prvo želim probati šefovu tortu. Baš je lepa. I ukus je dobar, sviđa mi se. Pitam se, da li je bakina torta ukusna kao šefova? Wow! Ja obožavam čokoladu. Hvala, bako. O, izgleda da sa ovom tortom nešto nije u redu. Uj, ne sviđa mi se. Dakle, pobedila? Baka! Čestitam! To, baka je najbolja. Žene, imamo izazov. Da. Spremite mi, molim vas, pastu. Jel može? O, to je zanimljiv zadatak. A sve jasno? Nema problema. Prvo treba skuvati špagete. Ništa teško. Dok se špagete kuvaju, ja ću gledati TikTok. A ja ću skuvati pastu i seći viršle za moju omiljenu unuku. Tako je. O, bako, tako te volim. Daj da te zagrlim i da probam jednu viršlu. O, moja draga unuka. Dakle, vreme je da skuvam svoje viršle. Jau, a gde je još jedna? Bako, je li to sve? Da bi pobedili u izazovu, treba iznenaditi malu nečim neobičnim. Kupovne špagete ne odgovaraju. Tako da ću i ja spremiti špagete sam. Treba mi jaje, mleko i brašno. I obavezno jestiva boja. Mala obožava sve roze. A sad ću sve promešati. A zatim sipati testo u flašu i početi da radim. O da, boja je ispala savršena. Počinjem. Oho, pogledaj šefovu pastu. Super! Da, moja pasta je spremna. Miriše fantastično. Nedostaje samo slatkog sirupa. Žele meda i drugih bombona. Da, to će biti jako ukusno. Ajoj! Usput, a moje špagete su također već spremne. Ukrasit ću jelo viršlama u obliku hobotnica. Ajoj, šta je to? Požar! Gde je naš vatrogasni aparat? Šefe, dajte ga! Dosta? Koliko pene? O ne, moja pasta je izgorela. Džabe sam se trudila. Tačno! Znam jedan lifehack. Mogu skuvati instant nudle u čajniku. Da, to je brzo i ukusno. Prijetno! Zanimljivo. Probat ću. Jao, ove nudle uopšte nisu ukusne. Uj, ne sviđa mi se. Ovo izgleda baš lepo. Jedva čekam da probam. Wow, sviđa mi se. Hvala, šefe. Svaka čast. Nema na čemu, draga. Kako zabavne viršle. Obožavam ih. Wow, ukus je super. Odlučila sam. Ovo jelo pobedilo 100%. Čestitam, bako. Da, baš mi je drago. Dajte da vas zagrlim. Vaš novi zadatak je mlečni koktel. Brzo ću to ja. Okay. Potrudit ću se. To je lako. Dakle, prvo treba uzeti sladoled i promešati ga sa mlekom u blenderu. Dakle, treba će mi par kuglica. Zatim dodajem sveže mleko i uključujem blender. Ajuj, izvini, bako. Šta to radiš? Zaboravila si da staviš poklopac. Dobro, imam plan B.
A šta imam u mom rancu? Kako to nema ništa? Evo, to je moj aparat za koktel. Treba samo staviti unutra moje omiljene bombone i marshmallow. To će biti jako ukusno. Nedostaje samo gaziranog soka. O, da. Draga, šta to radiš? Jao, izvinite, slučajno sam. Dakle, sipam fantu. Zatvaram flašu. I to je to. O, tačno. Bako, gde ćeš? Treba mi malina za moj koktel. O, evo je. Kako je mirisna. Obožavam malinu. Gledajte, ja sam šef. Prestani. Vratila sam se. O, malina. Ostavi to maloj. Kako to radi, ne razumem. Dobro, bolje da koristim provereni način. Nice. Aha, sipam malinu u kesu, a zatim je udaram oklajijom. Tako je. Odlično je ispalo. A sada sipam sveže mlijeko unutra i mešam to sve. Tako je, dobit ću koktel od maline. O, kakva lepota. Ukrasit ću sve mentom i to je to. Jao, baš je dosadno ovdje. O, smislila sam jedan prank. Jao, ko je isključio svjetlo? Jel se plašite mraka? O, šta je to bilo? Ups, izvinjavam se, šefe. Baš nezgodno je ispalo. Da, bilo je smiješno. Pažnja. Predstavljam vam savršen recept. Sladoled, mlijeko i oreo. Zatim mešam sve to. Odlično. A servirat ću koktel u čokoladnom jajetu. Preko ću sipati šlag i ukrasiti sve čokoladicama. Da, tako je. Ubacujem slamku i završio sam. Wow, super! Ovaj koktel izgleda baš neobično. Mislim da treba pritisnuti da bi se spremio. Zabavno! Sad ću probati. Wow, sviđa mi se! I love you. Ovo je bajkin koktel. Sad ću ga probati. Oh, man. Pa, nije nešto? Je li to menta? Fuj, ne volim je. Bako, ne sviđa mi se. Wow, ovo je nešto nevjerovatno. Jedva čekam da probam. Oduševljena sam. A sad ću probati jaje. Wow, pa to je čokolada. Ne mogu da verujem. Rešeno, pobedio je šef. To, hvala svima.